Ćao svima, ja sam Eleonora i dobrodošli u moj novi video. Danas konačno imamo novi deo paranormalnih ispovesti. Ovo je definitivno video i serijal koji mi najviše tražite. Znači, bukvalno izbacim video paranormalnih ispovesti i tog dana već dobijem poruke kada će sledeći deo. Trudim se da izbacujem puno ovih videa, ali ne želim da vas maram, zato što mislim da bi bilo dosadno da izbacim jednom nedeljno ovaj video, mislim da bi stvarno bilo dosadno. Tako da, da, uglavnom ako ne znam o čemu se radi, postoji mail paranormalneispovesti101@gmail.com, nalazi se u opisu svakog mog videa, gde možete da pošaljete vaše strašne priče, vaše paranormalne ispovesti, vaše paranormalne iskustva, nešto što vam se desilo, što biste želi da podelite sa nama ovdje na mom kanalu. I da, evo ovdje mi je laptop i sada krećemo sa jednom pričom. Zdravo Eleonora, mnogo volim tvoje videe. Tvoj serijal Paranormalne ispovesti mi se jako svidio, pa sam odlučila da sa tobom i tvojim gledalcima podelim svoju priču. I također da kažem da ću izmeniti imena osoba koje će biti spomenute u priči, pa da počnem. Ovo se desilo pre nekoliko meseci, kada sam bila kod moje drugarice na rođendan. Zbog ove situacije sa virusom, moja drugarica Mija je slavila rođendan kod svoje kuće i pozvala je samo mene i moje drugarice Lenu i Anu. Prvih pola sata sve bilo normalno, plesile smo, jele grickalice, pevale, ali odjednom neko je pozvonio na vrata. Pošto smo naše četiri bile same kod kuće, nismo želeli da otvorimo vrata. Nakon možda 15 minuta opet se čulo zvono. Nije nam bilo sve jedno, ali smo otvorili vrata. Kada smo otvorili vrata, vidjeli smo nekog starijeg čoveka. Izgledalo je kao da ima oko 50-ak godina. Taj čovjek nas je pitao da li pravimo žurku i sa osmehom. Pitao nas je da li on može da se pridruži. Mi smo rekli da se samo družimo i zatvorili vrata. Nakon nekog vremena vidjeli smo tog istog čoveka kako stoji ispred kuće od moje drugarice i gleda u nas. Jako smo se uplašile i Lena i Ana su htjele da krenu kući jer su se osjećale kao da su u opasnosti. Ali tada se video strah na licu Mije. Nisam htjela da ostavim Miju samu, ali sam ja morala da krenem kući. Sljedećeg dana Mija nije došla u školu. Ja sam se zabrinula pa sam otišla do njene kuće zajedno sa Leom. Kada smo pokucala na vrata, otvorila nam je Mijina mama. Mi smo je pitali da li je Mija tu, a njena mama nam je rekla da je Mija u bolnici. Mi smo otišli u bolnicu i vidjeli smo Miju sa ogromnom urebotinom na nozi. Pitali smo šta se desilo. A onda nam je Mija rekla da je nakon žurke legla da spava i da je probudio zvuk ulaznih vrata. Mija rekla da je vidjela veliku crnu senku kako stoji ispred nje. Tada je rekla da je vrištala i onda je ta crna senka nestala. Ali je rekla da je u WC-u čula kako neko plače, kada je otvorila vrata vidjela je tu crnu senku sa nožem i kako se približava i da se nakon toga više ničega ne sjeća. Nakon par dana srela smo onog istog čoveka koji nam je kucao na vrata dok mi ne zabave, onda sam ga pitala da li je on provalio mi u kuću i da li je on povredio. Taj čovjek je rekao nešto što me jako prepalo. Taj čovjek nam je rekao da je video veliku crnu senku ispred Mijine kuće sa nožem kako vreba oko prozora od Mijine sope i da je zato htjela da bude sa nama. Nadam se da ti se priča sviđala i također izvini što je malo duže. Hvala puno na priči, definitivno mogu da se poistovetim sa time da kada sam sama nikada ne otvaram vrata ako neko zvoni, pogotovo da sam u Beogradu, često ima ljudi koji zvone na interfon, da li to bile neki poštari ili bilo šta, apsolutno nikada ne odgovara na zvonjavu. I da, definitivno jako, jako jeziva priča i hvala puno na tvoje priči. Hej, moje ime je Jovana i ovim putem sam odlučila da ti napišem jedno paranormalno iskustvo. Duše, to se desilo mom ocu, a ne meni. Desilo se kada je moj otac otprilike imao 10 godina. Tada se gradila nova kuća u selu. Ona se nalazila pored stare kuće, mada to nije bitno. Ispred dvorišta nalazila se jedna bandera na koju su se moj pradeda, to jest brat dedinog oca, Nikola, penjao kako bi povezao neke kablovi koji bi dovodili struju u kuću. To se sve odvijalo najnormalnije tokom. Posle nekog vremena on je poginuo tako što je pao sa te bandere i na licu mesta izgubio život. Prvo večer nakon sahrane moj otac je legao da spava sa drugim pradedom, Marijanom. U sobi u kojoj su spavali bio je prozor na kom je bio direktan pogled na tu banderu. U sred noći se moj otac probudio i video pradedu okrenutog prema prozoru kako gleda u isti. U trenutku kada je moj otac pogledao kroz prozor, video je siluetu čoveka kako radi na banderi, isto onako kao i pradeda Nikola. Zatim je moj otac upitao pradedu, deda, šta to gledaš? Na što je on rekao da ne vidi ništa i da treba da spavaju. Zatim je zagrlio mog oca i tako su obojice zaspali. Ujutro je moj otac upitao dedu da li je video nešto to veče i ispričao mu šta je video. Na što je pradeda
ljutito odgovorio da nije video ništa i da se mom ocu to samo pričinjava zato što je dosta vreme provodio sa njim. Također rekao je da je to nemoguće, da je on sada 2 metra pod zemlju. Još par puta u životu ga je moj otac pitao da li je nešto video to veče i svaki put odgovor je bio isti. Ali je na neki način to jeste bio on i da prededa samo nije htio da prizna zato što mu je bilo jako žao i izgubio brata. Nadam se da ćeš pročitati nekada, bilo bi jako srećna kada bi ovu priču videla u tom serijalu u Paranormalnoj ispovesti. Srdačan pozdrav i želim ti sve najljepše. Hvala puno na priči. Definitivno je jako interesantno to što je i tvoj otac i njegov deda su videli zapravo ovo nešto, samo što nije želeo da prizna da je to video, ali... Da, definitivno to može da se desi, pogotovo mislim da to i ljudska psiha voli da radi kada izgube nekog bližnjeg, da mu se često pričinjavaju stvari, čak i ako to možda nisu zapravo duhovi. Već onako ljudska psiha malo voli da tako pokuša da smanji bol koji u tom trenutku osjeća osoba koja je izgubila neku bližnju osobu. Imam dve priče, nisam sigurna da li su paranormalne, ali zastrašujuće jesu, bare meni. Celo detinjstvo sam provjela u jednom, može se reći, većem selu. Moji roditelji i ja smo često šetali i tako zajedno provodili vreme. Jednog lepog i sunčanog dana smo se dogovorili da ćemo ići da šetamo. Sve je bilo sasvim normalno, išli smo pored asfaltiranog puta i već smo izašli iz sela peške. Prošli smo onu čuvenu oznaku za kraj sela. Kada smo se vraćali, išli smo istim putem. Pored puta se nalazio jedan ogroman panj. Dok smo prolazili, meni je on odvukao pažnju. Dok sam lagano hodala, nisam skretala pogled sa njega. Pošto je panj bio šupalj, krajičkom oka sam pogledala šta se nalazi unutra. Prizor je bio zastrašujući. Videla sam mrtvog čoveka kako leže u njemu. Nisam sigurna da li je to stvarno bilo telo ili samo silueta. Brzo sam sklonila pogled i nastavila da hodam. Mada nisam imala hrabrosti da to pomenem nikome. Zaboravila sam da kažem da sam imala oko 5 do 7 godina. Nisam sigurna i bio je dan ili je polako krenuo da zalazi sunce. Tek sam se skoro setila i ispričala ocu kroz šalu, ali sam priznala da sam se uvek plašila od tog mesta. Ne znam kako da protumačim ovo, možda je to bila samo moja maštva. Znam da bebe i mala deca mogu da vide paranormalne aktivnosti, ali ne znam da li je to mogu da povežem s ovim događajem. Pa iskreno, postoji velika mogućnost da je možda to bilo nešto paranormalno ili je možda nešto bilo, možda ti se samo učinilo kada si, pošto je bila jako mala, možda se je bilo ono nešto skroz drugo ili je možda čak neko spavao u tom panju, ali definitivno postoji mogućnost da jeste bilo nešto paranormalno zato što jeste, mislim, dokazano, jeste kao teorija da mala deca do neke svoje 7. godine zapravo mogu da vide neke paranormalne aktivnosti i da, uglavnom deca mogu da vide takve stvari, iako nisam sigurna da li je ovo bilo nešto paranormalno ili je možda bilo nešto samo što je ono tvoja mašta napravila. Sve je moguće. Priča se desila od 2019. godine. To je jedna letnja večera. Izašla sam napolje sa drugarima. Dosadilo nam je to igralište na kome smo bili, pa smo odlučili da odemo na drugo. Najkraći put je bio pored groblja, bilo nas je možda 20-ak i njih 10 se odlučilo da ide kroz groblje kako bi ispali pametni i hrabri. Mi smo ostali ipak odlučili da se ne upuštamo u to, išli smo pored. U trenutku ja sam se okrenula ka groblju i videla neka dva dečaka koja sedi naslonjeni na ogradu ili grob sa upaljenim blicom telefona na gore i klimali su glavu u muziku. Može se reći, igrali su. Prvo sam pokazala ostalima i iz tog momenta smo krenuli da trčimo koliko nas noge nose. Kada smo se našli sa drugom grupom, pitali smo ih da li su to vidjeli. Oni su se čudili, ne znajući da li se mi šalimo sa njima. Nikada nismo saznali ko je bio tu, šta bi se desilo da je druga grupica naletila na njih. Bilo mi jako drago pročitaš ovo, molim te daj mi neko svoje mišljenje o ovome i samo tako nastavi, divna si. Hvala puno, što se tiče druge priče, neko mi deluje kao da možda nije bilo ništa paranormalno, već su to samo bili ono, ljudi koji su sedeli tu i kao plejali na groblju, iako to ne deluje kao mnogo dobra ideja, moguće je da neko to radi, a postoji mogućnosti da je bilo paranormalno, iskreno nemam pojma, mislim, pišite u komentarima ako ste vidjeli nešto slično, ako možete možda da kažete nešto više, iskreno apsolutno ne znam da li je bilo nešto paranormalno ili nije, zato što postoji mogućnosti iz tvoje priče da ste vidjeli samo dva dečaka ko sede ono za grobom sa telefonom i da neko, ne znam da li bi to bilo nešto paranormalno, možda bi, ali sve je moguće. Zdravo Eleonora, posle dugo razmišljanja odlučila sam da ti pošaljem moju paranormalnu priču. Zovem se Ksenija, imam 13 godina. To iskustvo mi se desilo u 5. razredu, pošto je bilo u trendu da se priziva Charlie. Verovatno znaš za tu igru. Bilo nas je četvoro, zajedno sa mnom. Odlučili smo posle škole okupimo u toaletu i tu počnemo da prizivamo. Toalet je bio
vodoravno, tako da su i muški i ženski toaleti odvojeni velikim vratima. Prvih par puta tokom prizivanja mi smo se šalili, duvali u olovke kako bi se pomerili jer nije bilo promaj. Kada smo videli da nema ničega zanimljivo, samo smo pokupili stvari i krenuli ka izlazu. Krajičkom oka smo videli u prozoru dve crvene tačke, kao par očiju. Tu sam se prva ja uplašila i počela da trčim na vratima, ali pošto su časovi gotovi, domar je već zaključao vrata, pa bismo morali skroz oko škole da idemo ka izlazu. Ja sam se videla odraz žene u prozoru, svi smo to videli, svetla su se ugasila. Sada možda je domar ugasio svetlo, ali nisam bila sigurna. Posle toga smo razgovarali o tome šta smo videli i zašto smo videli siluetu žene. To je to, mi smo priču ispričali roditelja, niko nam nije verovao. Priča malo kraća, ali nadam se ćeš mi verovati, jer niko od starih nije. Volim te puno i nastavi da snimaš najbolje videe. Pozdrav. Pozdrav i za tebe, hvala puno na priči. Pa, definitivno postoji mogućnost da je bilo, mislim da ste zapravo videli nešto, mislim ne znam šta je cilj kao prizivanje Charlija, da li se očekuje da se pojavi Charlie, da se pojavi neki drugi kao duhovi, nisam 100% sigurna, ali postoji veliki mogućnost da ste se ono malo uplašili i da ste videli nešto što možda nije bila neka žena, mislim, ne želim da zvučim kao da sam ono u fazonu, da ne verujem tome što pričaš, nego kao da je možda bila neka iluzija koju ste videli, ali postoji velika mogućnost da jeste bilo nešto paranormalno. Zato što nisam toliko upoznata sa ovom igrom, ne znam koliko je opasna, da li je na foru Ouija boarda, da li može imati takvu moć da može da prizove jako opasne stvari ili se ipak radi o nečemu drugom. Tako da, pišite u komentarima ako ste imali iskustva sa ovom igrom i šta se vama desilo, da li je neko imao neka slična iskustva. Ovako. Bila je 2016. godina, da napomenem, tada još nisam imala kućnog ljubimca. Desilo se ovo kada sam bila kod bake da prespavam jer je polomila zglob i trebala joj pomoć. Tog dana sam prvi put čula za paralizu sna, inače sada moj najveći strah. Tada nisam nešto razmišljala o tome, misleći da je to samo neka glupost. Prošao je dan jer sam sa bakom, spakovala u krevet i zaspala sam malo ranije. Probudila sam se u toku noći misleći da je jutro jer, kao što rekao, zaspala sam mnogo ranije nego obično. Htela sam da vidim koliko je sati, ali nisam mogla da se pomerim. Zatvorila sam oči, pokušajući da zaspim, ali osjetila sam disanje pored svog uha. Ignorisala sam to, sam mislila da je to moja baka. Ali kada sam pogledala nju, videla sam da mi je okrenuta leđina. Opet sam pokušala da zaspim, ali nisam uspevala, jer sam osjetila nešto na meni. To je nešto došlo do mog lica i polizalo me. Zato sam napomenula da nisam imala kućnog ljubimca. Počela sam nenormalno da se znojim i u strahu sam zatvorila oči i zaboravila na to. Crna silueta je posle te noći počela da se pojavlja u snovima, danas više ne, hvala Bogu. Nadam se da ti se sviđa, da ti se priča sviđa i da ćeš ubaciti, ja dočekam svaki tvoj novi video. Hvala puno na priči i hvala puno za sve, dočekaš svaki moj novi video. Definitivno paraliza sna ume da bude nešto jako traumatično, ja hvala Bogu nisam imala iskustva sa paralizom sna, ali neki ljudi oko mene i dosta vas pisalo i o vašim iskustvima sa paralizom sna i znam koliko tome da bude traumatično i iskreno ne znam da li paraliza sna ima nekih paranormalnih dešavanja, to jest da li to što se vidi u paralizi sna je samo nešto što naš mozak radi, jer generalno svi naši snovi su često jako čudni, nerazumljivi, nešto što su u realnosti apsolutno nikada ne bi desilo, ali puno ljudi u svoj paralizi sna vidi nekakve čudne ljude, neke senke, neke stvari koje realno nikada ne bi videli. Draga Eleonora, ne znam koliko je ovo paranormalno, ali je svakako čudno. Ovako, imala sam običaj da se budim oko 3 ujutru. Nekada bih se samo okrenula i zaspala, ali najčešće bih ostala budna do kraja noći, to je do dana. Ovo je malo čudno s obzirom da sam sportista, ali mi nedostatak sna nije smetao. S obzirom da nisam nikad obraćala preterano pažnju, jedne noći sam rešila da pogledam naokolo u slučaju da se nešto nalazi u mojoj sobi. Puna sam paranormalnih priča, tako da mi ne bi bilo nešto preterano strašno ako nešto vidim, ali u sobi nije bilo ničega. Posle nekog vremena sam čistila sobu da bih ispod kreveta našla ikonicu koju sam povremeno dobijala. Nisam neka pobožna osoba, ali mi deluje da ona ima veze sa tim što nikada ništa ne vidim. I dalje se budim oko 3 ujutro i dalje mi je sumnjivo to jer na vreme legnem, a pritom sam osoba koji sa jako čvrstim snom. Imam još nekoliko paranormalnih iskustva, ali za to imam vremena. Pisi, pratim te odavno i pogledam sam skoro svaki to i video. Hvala puno na priči.
Definitivno to buđenje u 3 ujutru je jako čudno, zato što je to kao ono, đavolje vreme 3 ujutru, ali može da bude samo da tvoje telo prosto to radi, neko, ne znam, probaj nešto da radiš za lakši san, možda popiješ čaj pre spavanja, da probaš neke različite stvari ili da, kažeš da si sportista, možda probaj više fizičke aktivnosti, bi bilo umornije da kao spavaš, ne znam, stvarno, koje bi mogla savjetiti nam, ali postoji mogućnost da je ta kao ikonica razlog zašto te kao štiti od tih nekih stvari koje bi mogle da se dešavaju. Zdravo Eleonora, pre svega kako si, kako ti je na fakultetu, nadam se da se snalaziš i da je sve okej. Okay. Hvala puno na ovom pitanju, iskreno odlično sam, super je na fakultetu, sad uskoro, to je verovatno kad ovaj video bude izašao, već će biti ono, možda vreme ispitnog roka, tako da, da, trenutno sam u velikoj gužvi, ali da, stvarno je sve super, hvala na pitanju. Dakle, student sam, studiram turizam na univerzitetu u Seulu, Južna Koreja. Živim u stanu sa drugaricom, zgrada je relativno nova, i u njoj nikada nije bilo nikakvih čudnih dešavanja. Ovo se dogodilo u stanu mog dečka. Dakle, on dolazi iz Busana, grada koji je podosta udaljen od Seula. Preselio se zbog škole i u početku je živio u domu. Međutim, se preselio u stan kako bi živio sam jer nije imao dovoljno prostora i mira od cimera. On studira jezike, tako da ne idemo na isti fakultet u slučaju da te zanima. Preselio se u stariju zgradu. U stan su mu iznajmili skroz prijatni mladi ljudi i sve delovalo potpuno normalno. Jer zbog toga ne verujem da se dešavanje povezalo sa prostorom. Bili su praznici prošle godine, a ja zbog trenutne situacije nisam mogla da se vratim u Srbiju kod svojih, pa sam provela praznike sa njima. Sve bilo normalno, gledali smo filmove i radili klasične gluposti koje parovi inače rade. Otišli smo na spavanje. U jednom momentu sam osjetila njegove dodire i probudila sam se. Gledao me je uplašeno i pokazao mi da ćuti. U početku mi ništa nije bilo jasno, međutim onda mi je on pokazao na senku koja se prostrela preko sobe. Pomislila sam da je senka od nečega što dolaze sa terase jer roletne nisu bile spuštene. To sam mu i rekla i krenula nazad na spavanje. Ali mi je rekao da na terasi nema ničega. Ta senka ili šta već se prostrirala preko cijele sobe. Sve je do ćoška zida preko kreveta i tu je samo nestala. Kao da je ušla u zid. U momentu se senka brzo pomerila. Izgledalo je kao da neki auto prolazi pa se kroz prozor vidi odsjaj njegovog svetla. Nadam se da znaš na šta mislim. Gledali smo nekih 3 minuta i pokušali da shvatimo šta je to bilo. Pa smo došli do zaključka da je to bio neki auto. To nije bilo baš logično jer senka od auta ne bi mogla da pravi takav oblik, a i bila je tišina, tako da bi čuli zvuk automobila. Uostalom, njegov stan je okrenut prema parkingu, a ne prema putu. On nije mogao da zaspira, inače mnogo plašljiv, a nemam pojma koliko je bilo sati jer sam bila previše uplašena da ustanem po telefon. Valio je glavu u mojoj grudi, ja sam počela da mu pevam pesme na korejskom jer mi pevanje ide užasno, a pogotovo na korejskom. Tako smo razbili lošu atmosferu i počeli da se sprdamo jer smo shvatili da ni on i ja nećemo spavati više. Odjednom, oko 20 minuta nakon nestajanja one senke smo začuli glasno lupanje o metalni predmet. Nije dolazilo s polja, bilo je jasno i glasno i dolazilo iz pravca kuhinje. Ponovo i ponovo. Začulo se 3 puta. Oboje smo prebledeli jer svi znamo šta znači 3 otkuce. Nakon kratkog vremena to se ponovilo. I ponovo. 3 puta. Oboje smo u pidžamama izleteli iz stana i sedeli na stepeništu dok nije svanulo. U narednom periodu se ništa slično nije ponavljalo. Bila sam sa njim još jednu noć pa sam se vratila u svoj stan. Nakon nekoliko dana me je zvao i rekao da mu je preminula baka, te da mora da se vrati u Busan kako bi bio sa porodicom. Tada sam se setila da sam pre nekoliko godina gledala neke paranormalne ispovesti i čitala svakakve gluposti. Neko je također imao slučaj sa kucanjima i oni su isto izgubili članove porodice. Istraživala sam i saznala da kucanje 3 puta najavljuje smrt ili loše dešavanje. U mojoj porodici nikada nije preminuo, a jedina loša stvar koja se dogodila u skorijem periodu je bio skandal sa jednim od K-pop idola koje volim. Moje dečko se inače preselio u novi stan i nikada se ništa slično nije dogodilo, barem za sada. Izvinjavam se na mnogo nebitnih detalja, ali sam želela da što slikovitije objasnim situaciju. Ako čujete kucanje 3 puta, provodite što više vremena sa bliskim osobama i pazite šta radite. Očigledno najavljuje nešto loše. By the way, pratim te od videa o Bermudskom trouglu, tako da sam hardcore fan. Love you. Nadam se da ćeš podeliti moju priču sa tvojim pratiocima jer sam potrošila vreme za učenje ekonomije pisajući ovo. U svakom slučaju volim te mnogo i želim ti sve najbolje. I sretno na daljim ispitima, sigurna sam da ti treba sreće jer meni vala hoće.
Hvala puno na ovoj priči, bilo mi je jako zabavno da čitam. Iskreno volim kada onako unesete što više detalji, kada onako bude jako, baš kao što si ti napomenula, slikovito, zato što neko dobijete onako feel cele situacije i šta se tačno dešavalo, kako je to izgledalo. I hvala puno na priči, jako mi je interesantno da čujem da neko studira ono negde van Srbije i mislim da je to jako zanimljivo. I definitivno, ako me pratiš od Termoskog trauga, koji je bio moj prvi video teorije zavera, onda stvarno svaka čast, zato što, ono, da, to je bilo odavno, odavno, odavno i ne bih vam preporučila da gledate taj video, verujem da je užasan, iako je i dalje na mom kanalu, neću ga skidati zato što nekom je ono kao nostalgično, ali da. Uglavnom, to će biti posljednja priča za danas što se tiče paranormalnih ispovesti. Nadam se da vam se ovaj video dopao. Ako jeste obavezno ga lajkujte, subscribe se na moj kanal ako već ste uradili. Ako želite da učestvujete u sljedećem videu, šaljite vašu priču na paranormalnihispovesti@gmail.com. I da, subscribe se na moj kanal ako već ste uradili, uključite ga se uvijek za obavezno svaki moj novi video. I također me zapratite na Instagramu, a mi se vidimo u mom sljedećem videu. Ćao!